kužiš. Da. Možete ući slobodno. Znači, izduo si jednu, brate, i već si ono... Ne, ne, otišao sam da ih pitam ovo što neće dođu ovdje kod nas. Šta kažu? Pa neće ju da pričaju da se dovikujemo, lupam ja i ti da pričamo oni da si pričaju od ranču. Ti bi mogo da oženiš, brate, Šerkinju? Naravno, gledaj kako je lepa. Kaže, lepa je ko san, ime joj ne zna. A čak, a ja znam. Nego mi nešto mlad izgleda. Znaš ti ono narodno, brate? Ko što kažu Evropljeni, ne znam. Ne znam. Najsveći je piče kad budu lakarniče. Šamor ću ti udarim, debilično. Ne, brate, ne, tamo vam posle. Doću ovaj revolver. Ne. Ti! Ne, nisam mislio vama. A ti misliš, ja sam glupa, jeli? Mi to pričamo, brate, između nas dvojica. Evo ne, nije baš rekao. Nek samo čeka svoj revolver. Samo je rekao staru vizu. Što se deši? I dok čakaš revolver, mene se vodiš. Rekao sam samo da je lepa, samo sam rekao da je lepa. Kolegice. On je rekao da je mlada i ja sam rekao, ja znaš jednu narodnu iz Evrope. To je to. To je poslovica. I šta je on rekao? Čekaj, tebi uvredilo zbog toga što smo mi rekli poslovicu. I šta je on rekao? Nemoj. Ja, samo smo bili komentarisali da je lepa i da li bi čovjek ženio šerifkinju. Nemoj da lažeš previše. Ma dobro, ja nisam rekao, to je bio početak. Znači ono rečenje što sam ja rekao, to je složeno. Znači najsleđe piče kad budlaka niče, to je u redu. Ali mi smo prvo počeli od toga da ste lepi. Najsleđe piče kad budlaka niče. Ne, evo, smeju ti, tvoje kolege ti se smeju bre čovječe, nemoj da me zgledaš bre. To je šala iz Evrope bre čovječe. Moram da čitaš knjige. Ajde, znači napolje samo. Ne, pa daj bre ljudi, najmoj daj.